Ljubitelji klasike, dobrodošli. Ovog puta dajemo vam predloge za uređenje interijera u klasičnom stilu. On jednostavno nikada ne izlazi iz mode i u svakom dobu sigurno ima svoje obožavaoce. Imamo dva predloga za uređenje u klasičnom stilu za vas. Tipičan predstavnik ovog stila je sigurno sistem kore. Čak 30 elemenata u beloj ili brown boji omogućit će vam zasigurno najrazličitije kombinacije, a ono što je takođe jako važno, potpunu funkcionalnost. Jedan od naših predloga je sigurno i ovaj ugaoni deo, jer ukoliko upotrebite njega, upotrebit ćete bukvalno svaki kutak u svojoj sobi. Bela kora je nežnog, prefinjenog izgleda sa ručicama koji imaju dosta detalja. Ona se odlično uklapa sa elementima pastelnih nijansi, bilo da je reč o nameštaju, o zidu ili o dekoraciji. Mi smo se ovde opredelili za pattern dezen floralnog motiva i neutralnih nijansi. Ali ako više volite boju na zidu, neka bude roze ili ljubičasta. Uz brown koru odlično će se uklopiti zidovi toplije palete, dakle boje zemlje ili sunca, baš kao u našem primjeru. Međutim, ako više volite tapet na zidu, onda predlažemo da krenete od pastelnih, odnosno neutralnih nijansi pejska, a možete stići i do žute, narandžaste, pa čak i do crvene. Kada budete birali tapacirani nameštaj koji treba da se složi uz koru, onda imamo samo jedan zahtev, a to je da izgleda što raskošnije, kao recimo naš pležer ili naš chester. Chester ćete kombinovati tako što ćete bež uklopiti uz belu koru, a brown uz brown koru. Ako vam je ipak potreba nameštaj manjeg gabarita, onda neka to bude nešto iz programa Sofi i tu ćete napraviti odlične kombinacije, tako što možete da odaberete garnituru ili recimo sofu i fotelj. Možda ćete malo izaći iz okvira klasike ukoliko se opredelite da uz brown koru kombinujete našu garnituru zida, dok će se recimo uz belu koru odlično uklopiti naša pomo garnitura koja i ne zauzima previše prostora. Ukoliko opet imate dovoljno prostora, onda nema dileme, vaš odabir treba da bude luj i direktno se selite u Francusku iz 17. veka. Dekoracija treba da bude u vidu umetničkih detalja od keramike, porcelana ili metala koji obavezno treba da uskladite sa ručicama na nameštaju. A ove staklene vitrine bit će pravo mesto i za vaše knjige. I znate šta je važno? Biće manje pisanih prašina. Lampe su naravno neizostavni detalji ovakvog interijera. Bilo bi dobro ukoliko možete da uklopite i koji kristalni ili bar stakleni luster, a svećnici će uvek dobro doći. Na prozore stavite tanke zavese, a preko njih naravno drapere. Važno je da svi materijali budu prirodni i naravno ne zaboravite da ukombinujete i po koji jastuk. Bitno je da znamo da su okosnice ovog stila i da to još jednom ponovimo, simetrija i balans. I naravno doza luksuza. Sledeći put vas čekamo sa predlogom kako da što bolje organizujete veliko sređivanje. Opraštanje od letnje garderobe i prebacivanje one za hladnije dane u prednje police vaših garderobe.